evo gumi žena, a ovo sam ja. Aha. Ovo mi je čiji, ovo sve u tudu. Mladci. Mladci bio ovdje. Ja. Koliko si imao kad se oženio? 17 godina. Da, poranio si. U 17 godina ženio se, Bogom. Da. Ožavine mlada. Je bio ugovoren brak? Ja. Nisam bio služan i vojska. Ja rekao, ugovoreno bilo. Nije. Nije? Inano da je. Ukrov? Ja. A, da, dobro si Boga. Ja, ništa ljubav. I, bolje da je ljubav. I bilo, nema. Nikad sam nisam 55 godina živio zajedno. Sakad. Bogom. Bogom. U starome Teočaku sam pronašao svog današnjeg sagovornika. U istom mjestu gdje sam pronašao i vesele bake, ipak mogu se pronaći i muški starosjedioci. I to također veselog i za razgovor raspoloženog 85-godišnjeg Fadila Jašaragića, koji je puno toga prošao i upamtio za svog života. Kako kaže, puši cigare od svoje 7. godine, ali i dalje doktore zapanjuje sa svakim svojim pregledom pluća. Upamtio je on naravno mnogo toga, mnoge tragedije i mnoga veselja, ali još uvijek voli da zasvira na svojoj šargiji. Skromnosti mu ne nedostaje, pa tako za sebe kaže da ne zna pjevati. Ali zato je i više nego odličan sagovornik uz kojega vrijeme, vjerujte mi, brzo proteče dok vas vodi kroz svoje zgode i nezgode. Kako ste vi? Kako zdravlje? Pa kako? To naložio vatru. Malo sjedim. Jest ruće. Malo sjedim, malo ležim. Jo, vama zima? Jo, zima, rekao? Jes. Bio je tako jedan, negdje skoro prije mjesec dana. Da? Ožen se novinar. Aha. I vode te ne pito, sidio s menom. Ima šargi i moke. Da, svira, no. Znate, znači svira. Ja, znao, svira. Kaže, ovo mi je kaj poslije, ovaj prvi put vođen Teočak. Imen je? I umro je, nije prošlo ni 15 dana. Te makni malo s mjesta. Mladi, mak. Ime je prvi put, nemoj da bude zadnji put. Ja planiram još doći. Što ovdje sjest, jel? I koji kogod, vode ovoj komci umrli. Ne, ne se kao umro. Šta Bog, kaj Bog, zna kakav je bio mladi. Duša jedna. Mene je zagavio, on sio smerao na ceći. Pričao mi, pitao. Oga. Lijeko je, da ne. Muči vas asma, znači? Ja. Puno? Pušim. Asma vas reko muči? Asma. Nekad ovako. Da. Ja. I bio sam kod doktora u Turbi i ona pregledala me, kaže, djedo, kaže, pušiš ti? Reko, puši, koliko? Pojelo 15 komada od 24 sata. Reko, na ti, gospođo, doktorka, koliko ja godina pušim, kaj koliko? 80 godina, rekao, ja pušim. Nisam kido ikad, ako nisam ikad. Kaj je svaka čast, kaj je pluća sti dobra. Čista pluća? Ja, Bogom, dobro. Kaj... Dobar duhan bio? Pa je ti, jedan duhan. Ja, jedan duhan. Ja, koliko vam je godina? Ja ne mišam. Koliko imate godina? Imam 89. Mašala. 89. Mašala. Godina. Kako se zovete? Jašaragić Fadil. Fadil Jašaragić? Yes. I nalazimo se u starom Teočaku, tako? Je, stari Teočak. Stari Teočak. Jeste se ovdje rodili? Ovdje. Imam 7 sinova, imam 1 curu. U tu zgodata živite. Osmero djece. Žena mi je umrla prije, možda je 13 godina. Jovi. Ja, i ona je živila, 75 godina živila. Ja. Sva su djeca živa, zdravo? Jovi, sva, ba. Jeste zapamtili unčad? Ja imam, pra unčad imam. Je li ovo bilo pra unče? Ovo ima još unčad, oženjan je. I od unuka unčad. Znate u broj? Ja, da, imam 13 imam unuka. Da. Imam unčad i nešto oko 14.
onda... Mašala. Ja imam snaha od unuka, imam 7-8. Da. Od unuka. On mi od unuka sin. O. Od unuka djete, praunuče. Jes, praunuče. A momak? Ja. Pa ovo je prodavnica dvoje, to je moga sina dvoje. Da. Ovo je moj unče, njegov djedo drži prodavnicu. To je moj sin, ja. Najstariji. Svaka vam čast. On je radio, bio poštar 22 godine. I posle zarati i sad je u penziji. Sin mi jedan poginuo od novini. Mladić ko nije ni vojčki, on je ga ičpo iz vojčki. I došao u ovo da ide sudbina i poginja na liniji. Prokletinja nije nikom dobro došao. Ja, nije oženja, nije mi momak. Žao mi. Bogam, ja, eto. Jeste u penziji? Jesam. Koliko dugo? Od 93. Gotovo 30 godina. Ja, od 93. sam penzionisan. Šta ste radili? Ja. Radio sam ja kao podvornik tu u školu. Tu u starom Teočaku 22 godine u ovoj školi, a tamo u centru 13 godina. 35 godina sam ja radio u školu. Da, mogu ste još? Pa ne. Ja sam radio u Rudniku mezgradi 3 godine. A imao ste i tog staža? Je? Nema, izgubio onda knjižnicu sebi. Nisam, dobio sam penziju. Nije bitno, ja ste dobio. Dobio sam starost. Pa ja? Ja. Ali dobro ste, Boga. Staro smo u penziji, imam od 93. penzionica. Jeste imali braće i sestara? Imao sam trojica braća i jedan sestru. Jesu oni vako trojica su umrli? Nisu. Jesu jedan malo stariji brat, ne ova su mlađi umrli. A jedan stariji mi brat, on je bio mašinovođa u mezgraji. On je živio koji je 90 godina. A u mom vijeku, moji te rođaka, Amidža, svi pomogli mladi. Džed mlad umro, svi. A ovaj brato mi umro 90 godina i ja, mi najduže živimo. Najduže ste. Najduže živimo. Svi pomogli mlađi. Da. Ja ste sad ovdje u selu najstariji. Ja sam najstariji ovdje. Nema nikoga. Nema nikoga. Da. Najstariji, 89 godina. Da. Je li se šta promijenio ovaj stari Teočak? Pa je, kako je bio rat ovdje. Ja sam bio ovdje, umane 7 sinova. U Drugom svjetskom? Ja, 7 sinova bio umane se u borbi ovdje. To je ovaj u vojske, ja. Da. A jeste upamtio i onaj rat? Jesam, zapamtio sam i španski rat. Kad su Nijemci onda prolazili. Da. Pa zapamtio četnike. No, napadao na nas odgovor, napucaj me, bježimo. Pa onda posle hrvatska vojska je branila nas. Gor bio linija, Hrvati došli i branili nas od četnika. Ozbiljno. Ja, sve ste to zapamtili? Sve zapamtili, no, tri rata gotovo. Da. Tri rata zapamtili, ovo je rat najopasnije bio. Ovaj zadnji? Najopasnije bio, Boga. Čuo sam za vas da ste uvijek bili ovako veselja. Da ste voli zapjevat, da ste voli zasvirat. Pa nisam ja pjevao slabo nikada. Ali ste znali to? Nemam glasa. Dobro sad što nemate glasa, ja ga nemam, Bože. Ja nema, ja mogam ja. Ali ste znali zasvirat? Sargiju imam ovdje malo, znao svirat malo. Ko vas je naučio to? To me uči Amđa. Ja sam to naučio od Amđe svu. I eto imao sam Sargiju od malena. Da. Ovo imam i sad jedna nova flargija. Sad je nova, nije stara? Ja nije staru sam prodao. Kako ste u penziju provodili, jel se radilo? Jeste bili ovako sposobni još raditi? Jesam radio, imao sam zanata još kako hoćeš. Da. Bio sam i brico. Ozbiljno. Bio sam kovač. Bio sam kamenreda, pravio nišane kamenjeno mlinsko. Imao što da niste bili? Ne sam ja to radio. Sve kuće zidu. Radio s majstorima, kuće pravili. Sigurno jedan 14 zanata sam imao. Svaka. A ne bi ja toliko djec mogao zrana s ovom platom. Puno usta. Osmero djece ranio, otac i mati. I ja 12. Sve sam ja to zradio. Jeste išli u kakve škole vi kad ste bili mali?
Pa, išli u školu? Ja, nemam, imao sam samo 8 razreda. A sve ste ove poslove zanata znali? Svi, sve sam ja to radio. Sve. Kako ste naučili sve te zanate? Pa vidim, gdje god vidim kako ja to odmah shvatim. I odmah to preuzmem. Pametno se bilo što se kaže. Ja, Boga mi, sve preuzmem. Radio sam sa kovačom, neki Črlić, Mehmet bio. Kovačnica i mre zovno, ja s njim, on ovaj, pokazija, željeza istežemo, krepnemo. Ja sam to naučio i sebi, sam imao kovačnice dole, imao. Sad to ne radim, imao kovačnice, ja sebi kovo, sve čekiće, krampe. Sve sam to sebi radio, da, da. Sve halal, sve sam sebi radio, te. Sve sobom, mogu, ja. Ništa ne pravio, ništa ne uvijek. Kamenorezac. Ja, pravi hiljadama komada sam napravio. Poda napisiva, napis, ne je ukucana, nego slova, isto ko prikovana. Aha. Ja ispišem ovako, onda posle samo izbijem slovo sami. I tako sam radio da nisam, ja sam pare zrađivo. To su slova, ne ja smrt. Ja, pare zrađivo, kamenje radio, dečko, mlinsko kamenje, nema šta nisam radio, na limar. Isto, sve sam to svačio radio u životu dok sam bio zdrav. A sad vas muči i to malo, a ovako kako je zdravlje vaše sad? Pa eto, dobro je, ovako štiče zdravlja, dobro je, samo dođem nekad ovako nesvjetca i onda dođem u plućima. Guši. Guši. Jedan je došao iz Srebrnika, uzao. Hoće, on je življove kamenje. To ste... Ja nisam imao gotovo, imao ja jedan samo. I on uze, ko hoćeš, kad on, pa će, kad se drugi napravim, nema te rude. Šta je on pravio sebi? Ma on je življove, ne znam. Mlinove pravio? Mlin je. Da brašno? Da brašno, ja. Aha, aha. Došlo sa ženom u mladić, ako jedan. I nisam nikad imao s njima, ako s nekim. Da. Samo sam prolazio kroz Srebrnik. Evo i meni je prvi put. Evo ga. I meni je evo prvi put. Imao sam Fadla Jašarovića iz Srebrnika, s menom bio vojice zajedno. On je Jašarović i ja Jašarović. U jednoj četiri bili. Da. I kad preziva mene Jašarović, on se oziva, on misli Jašarović. Jest, mi ovo. Išao sam kod njega. Bili ste? Išao sam kod njega sa ženom, ja mi je ošao, njega nije bilo i ja uzeo košulju, ponio i nešto još i ostavio. Aha. I više ga nisam ni vidio. Niste imao priliku? Nisam vidio. Ja živ, znate li, ne znam, ne znam. Ja. Ako bude vas prepozna, ako bude gledao... Ne znam, Jašarović. Evo pozdravit ćemo. Jašarović. Ako pozna, nek vas nađe. Jašarović, Fadl. Fadl Jašarović. Znaš mi je drago to. Jes, jes. Imao sam 10 godina. Jole? Ja, pamtik je pravilno. Jeste vi mlađi? Ja, 80 godina njoj imao. Neki Šabat Kolić tu živio. On je bio majstor. On je bio majstor kuće pravio. Ja sam s njim radio 13 godina. Svaka čast, Bože. Ja sam s njim radio 13 godina ovu kuću napravio. Da. On je umro, imao sinove. Tri sina, imao dvije čeri, sve to pomalo. Lijepo loga je. A lijepo je ovako i zapamtiti. Ovo je staro, on je to pravio i prozore, sve. Bio je stolar, sve pravio. Ručni rad, kuća, sve, čitava ručni Boga, rad. Sve sobom pravio. Boga. Hoćemo ući da vidimo. Evo ovdje. Jer tu, Boga. Fadle? Ja. Kažeš, pušiš, doktorima si rekao 80 nešto godina. 80. Kad si to počeo? Počeo sam pušt od 7 godina. Laj. 7 godina. I to me je navadila u mene mog oca Amdišna, a Iša je bilo ime. Laj. Njezin otac živio dobro i ovršio šencu. Ono guvno šence ovršio konjima. Ja pol vreće šence i odem tam u centar gdje sam stari tam teočak. U centar koliko odnesem šence toliko cigara. Aha. I mi pušimo, čuvamo goveda. I od tada sam se... Krišom, jel da? Nije smio baba vidjeti. I ja sam od tada počeo pušiti, sada.
Znači, Aisha je kriva. Je, Aisha. Nije živa. Nije, umla doma, umla. Neće se ljudi, znači se spominje. Doma. A i ona je pušla, jebo, pukila sve cigare, cigare. I et. I dan danas. I danas, danas. Vidim ovdje tabakeru. Jesu. Vidim, znači, tu. Je, je duhovna, pogleda je duhovna. Ne predaješ se. Ima. Svaka. Boga ne. Ja ne mogu. Ja, Boga ne. Ja ne mogu. Nisam prekidao ovo štrika. Ništa. Boga ne. Svako svoje, ali znam. Ja, ba je. Svako svoje. Navadio se, a eto. A ne škodim, eto, kažu, a doktorka, pluća stika, ne bi mi bolja. Je, Boga, onaj. Ta sam ja, moja, brate. Ne bi vero. U životu moj, što nije ni jedan. Ja sam mlađi od vas puno. Ej, pa kolima. Puno sam mlađi, pa sam prošao svašta. Ja, djeta, ti ja samo mogu zamisliti šta ste sve prešli. Ti si za mene djete. Pravo djete. Mogu vam biti pravunuk biti. Ovo je najmlađi sin, ovo. Da. Ovo je najmlađi. Svakača. Ovo sve stariji. Ovo. Kažete, Amidža vas je naučio svirati. Ja, Amidža. Da. Imao Amidžu, Abid, bio mu ime Abid. Da, da, da. I on je mene gledao kad je ono svirao, da. Ja sam naučio i on malo je. A niste naučili praviti? A, nisam. Niste tu? A, nisam tu. Svaka čast, svaka čast, Boga mi, Ma ti imaš šećer se. E, hvala, svaka čast, prava istorija. Eto, svašta sam naučio, svašta sam znao, svašta, okej. Smijem vas pitati, jel se ovako zaboravi šta? A nisam. Niste? Nisam, što se tiče muzike, sve, svi, no, sve što se tiče, svaka sve, no. Čast.
da sam naučio to sve i danas znam sve. Svaka. Sve što god sam radio, to sad opet mogu, a sam nemam zdravlja. Ja malo teže. Sad mogu bi kovat i sve, i kovaču, i kamenje. Sve bi to mogu raditi, ali nemam. Snage nemam, nema života. A Ferim, tebi svaka čast i na ovome. Sve i na ovim godinama, Boga mi. Boga mi, 90. Eto, 89 godina. Nećemo lagat, da nam bi zapamti tako, a da ostanemo zdravi. Kažem vam, mogu to nabrojat, neko može živjet, da se čudim samom. Boga me, koliko, toliko sam tereta podnio, kamenje sam nosio na sebi. Ništa ne, ko pola ovoga stola. I uprtim i odmah i šume, možda ima 2-3 km. I donesem on pravi. Onda kamenje na po 100 kila tereta nosio, donesem na sebe. Valjalo je tu sve. Cijepo kamenje. Nođem stijeno, cijepam jeboti tu. Une hatule, kline, železne, ocijepim i... Boga, se čude. Da sam tereta vidio jeboti. Čuda sam ikako živim. Boga. Dolali su meni kantona. Prošle godine jedna ženska mlada i u mene misal ima, on je proborac, u ortni radi. On je bio u HPOD-u, proborac, on ima 3 priznanja. I dovede ga izvršnija onom curom, ženskom, novinarka. Mlada cura. Hoće gdje da, hajde, hodimo dole. Snimao do džamije, do grada, sve hodao do. E sad ima neka udenca do ispod grada, do niz rijeku. Kad hoće, ima, viće u meni sad, kad hajmo do, hajde, ona, do niz rijeku. Kad se ona, neke trene. Ja sam klizla. Oklijem se kad padem u rijeku. Jo, misal je kao bio, ja uzme 2 maronice svoje, pa je brisuo. Kaj neću kad zaboravim nikad. A lijepa ako cura mlada bila. A, Bož, šta ćeš? Upadne se. Ja sam, neki dan išao da snimim, bila korida. Ja rekao da snimim malo ovako s brda. Jok, izu se nije zbrdo i do 5 metara sam sletio. Nisam samo malo laka bilo. Ja, dobro. Hati, nemoj šta hate. Nema čemu, hvala.